Sve što je potrebno desit će se da bismo se mi probudili. Pokrenut će se programi koji kada izađu na površinu osjetit ćemo kao bol. Da bismo vidjeli svetlo, moramo da prođemo kroz tamu, a neugodne emocije će trajati sve dok ih ne prihvatimo. Posle svakog otpuštanja sledi novo buđenje, a posle svakog buđenja sve smo bliži sebi. Vremenom počnemo da uviđamo svoje stvarne želje i shvatimo koliko toga zaslužujemo. Sva ograničenja postavljamo sami, tako što tražimo logične dokaze da li je nešto moguće i pokušavamo da prepoznamo rešenje. Kada poželimo želju iz srca, a ishod prepustimo, na ovom svetu sve je moguće.